Maya Angelou. Ljudi će zaboraviti šta ste rekli, ljudi će zaboraviti šta ste uradili, ali nikada neće zaboraviti kako su se osjećali zbog vas. Ne možeš kontrolisati sve što ti se događa, ali možeš kontrolisati kako ćeš se osjećati povodom toga. Mržnja je uzrokovala mnogo problema u svetu, ali nije rešila ni jedan. Ako se uvek trudiš da budeš običan, nikad nećeš saznati koliko možeš biti fantastičan. Kad naučiš nešto, poduči i drugoga. Kad nešto dobiješ, nešto i daj. Možeš se ostvariti jedino u nečemu što voliš. Treba nam mnogo manje nego što mislimo da nam treba. Ako nisi dobar prema sebi, kako možeš očekivati da drugi budu dobri prema tebi? Ne možeš istrošiti maštu. Što je više koristiš, više je i imaš. Nada i strah ne mogu deliti stan. Moraš izabrati jedno. Za sve velike uspehe potrebno je vreme. Slepi smo onoliko koliko sami izaberemo da budemo. Oprosti sebi, jer niko drugi neće. Ne verujem nikome ko se ne smeje. Nada ti neće rešiti probleme, ali će te podići iznad njih. Prijatelj te možda čeka iza lica stranca. Niko nije osiromašio od davanja. Naučila sam da imam još mnogo da učim. Od onih kojima je mnogo dato, mnogo se i očekuje. Možeš postati veliki samo u onome za šta si spreman da se žrtvuješ.